Smešten u najlepšem delu Bokokotorskog zaliva, hotel Xanadu pruža vam vrhunski smeštaj, kvalitetnu uslugu i najbolju zabavu. Provedite nezaboravni odmor u hotelu Xanadu. Luralin, drevna japanska tajna vitkosti i dugovečnosti. Pored svih pozitivnih, naučno dokazanih dejstava na organizam, koristi se i za verovatno najefikasniju dijetu na svetu. Luralin, potražite u apotekama. Hotel Azuro, na samoj obali mora, nudi vam prijatne trenutke za vaš savršeni odmor. Očekuje vas ljubazno osoblje Hotel Azuro, Bijela. Energija za celu porodicu. Fun and Fit. Probudi dobar osjećaj. Ukoliko koristite Biomelen proizvode, imate lijepu kosu ili poslovnu ideju, prijavite se na konkurs za najljepšu kosu Crne Gore i možete da dobijete posao ili podršku vašoj ideji. Prijave potražite u marketima i apotekama. Danubius, ukus koji spaja. Juhor, vrhunska pašteta. Uvek ima mesta za dobre stvari. Snaga mora u Marisol spreju, uvek sa vama. Kod prehlada, alergija i za svakodnevnu higijenu nosa. Snaga mora. Marisol. Esenca, prijatelj vašeg zdravlja. Biomelen. Šampon kakav do sada nijeste imali u vašem marketu. Najbogatiji ekstraktima ljekovitog bilja, prirodnim materijama, cvjetnim esencijama i mirisima. Od sada i u marketima. Biomelen i šampon i melen. Nightlife, La Bamba, noćni život, Igalo, Herceg Novi, La Bamba Nightlife. Vrhunski kvalitet i odličan ukus. Od sada u novoj vrhunskoj ambalaži. Uživajte u kvalitetnom vremenu uz odličnu cenu. Amstel Premium Pilsner. Vreme za prave stvari. Evo, dalje pratite emisiju Beograd na moru na kanalu Televizije Beograd. Moja gošća je Goca Tržan. Goca, svi znamo koliko je težak period kada se žene uguje negde u trudnoći, kada treba da se vrati, a negde ti je i Survivor dosta pomogao, onako, negde je bio kidač što se tiče svega. Pa ne, ja sam samo na Survivoru skinula tih nekih 5-6 kilograma tog potkožnog masnog tkiva koje prosto svaka žena u mojim godinama ima. Koje je mnogo teško skinuti ovako kada si u okruženju gde možeš non stop nešto da ćopaš, nešto da grickaš. I tamo sam bila na stvarno striktnom gladovanju jer mi smo zaista bili gladni, ozbiljno gladni tamo. Tako da tamo se to naprosto istopilo, ja sam vežbala i pre nego što sam otišla na Survivor. I onda su se svi čudili kako je moguće nešto si uradila. Ne nego samo tada kada sam izgubila to potkožno masno tkivo je ta moja mišićna masa i mišići došli su do izražaja i to je sve. Ali generalno, ja se divim ženama koje posle porođaja izgledaju kao da se ništa nije desilo. Gledam Severinu, ona izgleda fenomenalno.
Mislim, Jelena Krleš isto posle porođaja izgledala savršeno jaje, to je za mene respekt stvarno. Ja jednostavno nisam taj tip. Prvo ja sam se opustila u trudnoći, bila sam u fazonu i jes, sad mogu da jedem. Baš me briga, hoću da uživam. I onda me to malo koštalo, ja sam, meni dve godine trebalo da se vratim na neku svoju kilažu. Mene košta ovo snimanje emisije, odnosno i ovaj ceo serijal u hotelu Xanadu i Sun Resort i pogotovo jahting, s obzirom kada vidim one kolače, ono sam ja ne mogu da odolim. Ja sam veliki gurman i volim da jedem. Volim i ja da jedem, ja sam isto veliki gurman, ali moram da se kontrolišem, zaista. Mislim, prosto u mojim godinama, ja imam punih 38 godina i onda drugačiji metabolizam radi. Naravno. Kada imaš ove godine i kada imaš 20. Sa 20 sam mogla pojedem i ovaj 100 i tebe i sve, idem se ništa, da mi ništa ne bude. Dobro, moramo pozdravimo i tvog velikog prijatelja Srđana Petkovića, koji je takođe rekorder u skidanju kilograma. Da, Srki je bio na programu koji se zove Protekal i on je skinuo baš nekih preko 30 kilograma, zaista izgleda fenomenalno. I to je jednostavno, čovjek mora da odluči da hoće da se potpuno sredi i kada to odlučiš, onda je to odluka koja mora biti do kraja života. Jer mislim da neki ljudi naprosto do kraja života moraju da paze šta jedu. Tačno. Dobro, ja sam imala prilike da se upoznam sa doktorkom Cecijom iz Protekala, koja je pomogla mnogima, pa evo sad ćemo upravo pričati o jednoj temi koja se zove dijabetes, s obzirom da mnogo ljudi ima dijabetes 2 i mnogo deci ima dijabetes 2, da to ne znaju, pa evo jednog stručnog saveta doktorke Svetlane iz Protekala. Dijabetes tipa 2 lekovima ne može da se reši, znači apsolutno mora da se rešava samo pravilnom ishranom i tužno je to da naša deca imaju dijabetes tipa 2. Mene je recimo šokirao podatak da je dijabetes tipa 2 kod tinejdžera sa 3% otišao na 45%. Mislim, to je da vrištimo od straha. Znači, sa 3% na 45%. Pričamo o mladom čoveku, detetu koji ima dijabetes već. Ako budemo nekom davali Oskar za skidanje kilograma pored Srđana, to će sigurno biti Zeka Milioner, koji je takođe čovjek prepolovio, nikako ja da se odlučim, ali dobro. Goca, ti kao majka, koliko vodiš računa o tome šta ćeš davati Leni, s obzirom da po plaži gledam da sve su negde i instant mame koje imaju neke babysitterke i u fazonu, evo ti dete čips, evo ti sladoled, evo ti kolači, kao baš me briga. Pa dobro, ja od malena vrlo vodim računa šta Lena jede i ona nekako dete po svoje vrlo prirodno pravi selekciju šta voli. Recimo, ona je tip koji voli jako povrće i to voli sveže. Ona je u stanju da se najede sveže paprike i sveže krastavce i da ništa drugo ne jede, mislim, za ručak. Ja je pustim da jede ono što je potrebno, ali uvek kada kuvam, na primjer, ako spremim meso i povrće, ono uglavnom jede samo jednu vrstu hrane iz tanjira. Da li to samo meso ili jede samo povrće, i to je u redu. Najbolje da ne meša, u stvari to je pravilo dobre ishrane. U tome jeste fora. Tako da meni genijalno što ona voli recimo spanać, voli ribu, obožava ribu da jede. Ribu stvarno jako voli, nebitno da li voli ribu ono iz konzerve tipa tunjevine ili tako nešto, ili kad smo bili na moru ona uredno jede uveče ribu za večeru ili preko dana za ručak. Tako da je to sjajno, ja sam jako ponosna na nju, volim to što ne voli da pije sokiće, ne pije sokove, pije vodu, recimo ona ne voli pržene krompire, ona nikad u životu nije uzela da pojede pomfrit, mislim, što je neverovatno, da, za malo dete koje takva je naprosto, i čini mi se da sam ja uspela da isteram to da ne jede junk food. Od tih grickalica eventualno pojede neke štapiće, ali recimo mnogo više voli da gricka voće ili tako neke neobične stvari, prošto se ljudi čude. Ona recimo voli škampe da jede, to joj je. Kad smo bili da sad u Turskoj na moru, ona je bila samo škampi i riba. Jednostavno skoro da ništa nije jela. Za doručak eventualno pojede neki kroasan i to je to. Mislim, majke moraju da shvate da danas je sve puno aditiva i da je sve puno kojekakvih emulgatora i tih stabilizatora koji su kancerogeni, koji su izuzetno loši za zdravlje naše dece i za naše zdravlje, a kamoli za zdravlje. S obzirom da je Lena samo par meseci došla s tobom već ovde u Crnu Goru, jer si imala koncerte i ti si jedna od retkih mama koja jako pazi, koja je dete ujutru na plaži, pa preko dana kad je najgore sunce nije na plaži i tako dalje. Ali gledam mame koje dođu i sa detetom od mesec, dva odmah u vodu, a ne shvataju da dete malo ne sme u vodu više 4-5 minuta i da ne sme da bude na jakom suncu. Pa znaš šta, mislim, roditelji se verovatno opuste, pa misle nije ništa. Mora zaista sad u tom periodu kada su deca jako mala, mora stvarno se vodi računa, jako je sunce. I voda koja nije baš uvek najčistija, mislim, naprosto
ova morska voda nije bakteriološki najispravnija, tako da zaista mora da se vodi ovaj računa u tih par meseci, ali ja sam iskreno ti kažem vodila Lenu, ona je već imala dva meseca kada je prvi put došla sa mnom na jahting i posle toga smo išli u Poreč. I ona je nekako nomad zajedno sa mnom, ovaj, i sada gde god ja idem vučem nju sa sobom i ona je navikla na to da, da svuda putuje sa mnom, da, ovaj, da se prilagođava svim mogućim uslovima, ono, od šatora do luksuznog hotela. Dobro, evo, mi smo pričali sa pedijatrom, pa evo da vidite savet pedijatra šta kažu, šta treba da obratite pažnju kada svoje dete povedete na more. Pa roditelji kad iznose svoje dete na, na sunce i idu na more, treba da znaju da, da to dete treba da bude već prethodno malo pripremljeno. Znači prvi kontakt deteta sa suncem treba da bude postepen. 2 minuta pa se povećava do 5 minuta, do 10 dok se koža malo ne adaptira. Šta je značajno? Značajno je da se sunce posmatra sa svojom u koristi i sa svojom štetom. Znači, života bez sunca sigurno nema, ali ako pretjerujemo sa tim, znači, onda može da nastane velika šteta. Do 12 mjeseci dete ne treba da izlazi na sunce, a šta bi bila opšta pravila? Opšta pravila bi bila, znači, da trebamo malo dete da izlaže direktno, da ne trebamo ga direktno izlagati suncu. Znači, ako se drži u hladovini, mora imati isto zaštitu u smislu naočara, neke pamučne majice. Tu je jako važno da skrenemo pažnju roditeljima da, da je, nije preporučljivo majice da se kvase, pa tako mokre da se oblače na, na djecu, iz prostog razloga što takva mokra majica još više propušta UV zračenje i što mora se voditi računa, na primjer, da djeca vrlo često uzimaju već neke sirupe zbog nekih banalnih prehlada i onda izađu na sunce, a postoji puno lijekova koji su fotodinamični, fotosenzitivni i mogu da naprave i opekotine na koži i razne osipe. Znači, prehlađeno i bolesno dijete ne bi trebalo da izlazi na sunce. Šta bi još bilo jako važno? Da skrenemo roditeljima pažnju da sunce samo po sebi narušava otpornost djeteta. Jer otpornost kod djeteta nije zrela. Tek dijete stiče sa 14 godina našu otpornost odrasloga i onda lako na to nalete virusi, bakterije, prehlade. I kod većina male djece, kad dođu na more, ima ispolje određene simptome prehlade. Znači, nije preporučljivo dijete izlagati dugo suncu. Evo i dalje pratite emisiju Beograd na moru. Moja gošća, Goca Tržan, ovde u hotelu Xanadu. Goca, malo pre smo mazili ovde jednog slatkog psa Mazu. Da. Ja sam se prisetila moje mace koja se zove Maza, ali ovaj, negdje i ti ja obožavamo životinje. Pa da, ja imam psa, imala sam i mačora jedno vreme, ovaj, isto vreme, pa mi je, nažalost, maca uginula. Ovaj, i jako mi nedostaje i strašno mi hvala ponovo da imam mačku. Međutim, još uvijek nisam preželjela, zaista, ovaj, meni baš potrebno se oporavim, jer meni Dragiša bio 7 godina, ona kao moja beba. Ana, totalno čudan način si ga i uzela. Pa da, ja sam otišla da kupujem poklone za novu godinu, 2005. godine, na primjer. Ovaj, išla sam da kupujem 29. decembra kao poklon za novu godinu za sve moje prijatelje, familiju i tako dalje. I videla sam ga na videla sam da na trgu tamo Marks & Engelsa, odnosno sada trgu Nikole Pašića, dele životinje i ja sam ušla na klimati mačora. Mačori kaže da evo ovde su, i on je prvi izašao, onako glavanjica mali. I uzela sam ga i 7 godina je bio ovaj, kod mene. I, nažalost, je uginuo i to mi je jako teško palo, stvarno. Da, u stvari, ljudi koji... Koji nemaju životinje, ne znam, meni su oči pune suza, s obzirom da sam ja izgubila dva mačora i znam šta to znači, Da, stvarno je... Ali je veliko bogatstvo imati kućnog ljubimca i voliti kućnog ljubimca i kad tebe životinje voli, to je zaista sjajno. I to je lepo, s obzirom da je negde i tvoja ćerka Lena odrasla uz kućnog ljubimca i što je jako dobro, ali negde je najpametnije da deca, kako kažu doktori, upravo rastu uz kućnog ljubimca. Pa, znaš kako, čak mačka i pas je idealna kombinacija zato što su to dva različita tipa ovaj, životinje koji potpuno drugačije obaveze stvaraju. Ovaj, pas mora da se šeta svakodnevno, da se stvarno vodi, to je kao da imaš još jedno dete. Dok je mačka prilično samostalna i maca ovaj, ima svoj pesak, svoju hranu. Maca može da bude i 2-3 dana sama u kući ako ima dovoljno hrane i vode, tako da... I samo dovoljno da postate dosta ljubavi. Jeste ovaj. Ali sad imamo Tota, Toto je nemački špic i mnogo je sladak i dobar i blentav i ovaj, i eto, to je to. Nadam se da ćemo imati još jednu macu. Da. Goco, zadnji spot koji si izbacila je pesma je bila Strašilo. Neki kažu autobiografska, ja ne bih rekla da je to tvoja autobiografska pesma. Pa dobro, jeste na neki način. To je priča o meni kao
kao osobi, sad ko to želi da tumači, svako ima pravo da to tumači na svoj način, ali u suštini to je priča o tome koliko ja mogu da budem surova prema samoj sebi, ovaj, i koliko mogu da i da patim i da trpim, ali onog trenutka kada, i vrlo često na svoju štetu, jel? Ovaj, tako da se ponekad zaista uplašim same sebe i toga koliko sam jaka i koliko mogu jako da i da volim, ali koliko jako mogu i da prezrem. Dobro, ali ti si neko kada nekoga prezre, teško može da se taj povraci u tvoj život? Pa nikad se nije desilo do sada, jer ja zaista puštam ljude da daju, prvo ja dam sve od sebe da nešto uspe, ovaj, i puštam, dugo se borim za to da ostavim nekoga u svom životu, nije bitno da li je prijatelj, da li je partner, da li je, ovaj, tako da onog trenutka kada ja u stvari najgore od svega je kada čoveku, kada nekoga više ne poštuješ, znaš, ovaj, jer ne možeš ni da voliš ako ne poštuješ, i u tom trenutku kad prestane poštovanje prema nekome, ne postoji više ni prijateljstvo, ni veza, ni ljubav, ništa. A ljudi koji znaju Gocu Tržan, a kao što i znaju mnoge godine, kažu da je bogatstvo imati Gocu Tržan za prijatelja, to kažu svi tvoji prijatelji. Hvala ti na tome, ovaj, ja sam se trudim da budem odan prijatelj i da budem posvećen prijatelj i da svojim prijateljima dajem jako puno na značaju. I baš sam sinoć pričala, ovaj, koliko sam ponosna na sva svoja poznanstva i sva svoja prijateljstva, zato što nikoga do sada nisam ni izdala, niti sam napravila pogrešan izbor svojim prijateljima, i dan danas, znači meni se desi da se sada nekim prijateljima ne vidim po 3-4 meseca uopšte, ali kad god se vidimo znamo i da možemo da računamo jedni na drugi i da smo, ovaj, posvećeni jednim drugima. Naravno, ja da pozdravimo, ja sam Pamela Srđana Petkovića i Andrej Domjanović i celu tu ekipu koja radi sa tobom. Dobro, oni su pre svega moji prijatelji, a onda su, ovaj, moji saradnici, i to je jako važno.